proprio aspirin. Proprio aspirin. Šta će mi aspirin? Popi ga, prvo popi ga. A vidjet ću nešto još da nađemo. Mislim da kucamo tamo, pa da. Si našao kofer? Kofer od jutra sa stvarima, brate. Znam, ali si našao, nisi. Hvala ti, Žižu, da sam samo jedan, sloboda mu je loš. Ako ti pomogu, nema. Imam dva, tri, nemam jedan. Meni ne bi, meni bi teško bilo kada bi bio. Ono, sam aspirin. Šta će? Pa, malo da barem, ono. Продукция в кофе. Охлаждено.